I oni imaju isto godina, parnjaci. Miona koji nam dolazi iz Francuske i Srđan koji je, nam dolazi iz Gradiške, ali je dobar deo života proveo u Švedskoj. Miona Kruna, prva pesma. Nevena Božević, ovde je Mionin brat. Pogled mili, jedini dušu smiri. Everything for you, I give myself to you. Merci, Laura, Miona, ona nam dolazi iz mesta Virgšetemon u Francuskoj, a Srđan, evo ga, tu je Srđanov tata, proverio sam podatke, piše Gradiška, on sad jeste u Gradišku, je tako, u Bosnike, ali dobar deo života proverio Halmstad u Švedskoj. Čije je ono malo, Šapan Šaldić, prva pesma? On je u timu kod Milija, da. Čija li je ono mala, što me gleda ispod oka? Čija li je to devojka, lepa, vitka i visoka? To je ćerka gazda svete, do juče je bila dete. Vidi, brate, šta sad radi, hoće momke da zavadi. Veliki peva ovakav reportar, to je bilo Šaban. Jesno, stilski. Stilski. I znači vratio si Švedski, sad je u Bosni, ili tako? U Gradišci. To je ćerka gazda svete, do juče je bila dete. Vidi, brate, šta sad radi, hoće momke da zavadi. Vidi, brate, šta sad radi, hoće momke. Dobi Srđan posle prve svoje pesme 4 glasa. Miona se vraća ponovo na scenu. Slatka mala. Miona Kraljevuša. Druga brža pesma. Devojke koje nam dolazi iz Francuske. Đorđe David mentor. Slatka mala,
treće dana, njena nastavna je strana. Miona, idemo dalje, ponovo Srđan Stanić iz Gradiške, Bosna i Hercegovina. Ja sam ostavljen, Ljuba Lukić, kad preostavljen tekme 19. Da. Ovo ne pređe u naviku. Da, da. Ne svirajte rane bole, ne vređajte pesmom mene, na nju ne sećajte. Ne svirajte rane sećajte. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam njen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi sada situacija se ne menja, malo pre mi tata reče, ja rekao, isti tata, likom, a on se tata kaže, a on bolje peva, jel? Ajde, još uvek sluša, mislim, sin, tato. Naravno. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam nje. Da vidimo, 4-3, 4-3, 5. Još pet. Malo vremena do konačne odluke, pet, koja tri. Je 5-3 u korist Srđana Stanića, 5-4, i evo neka to bude kraj, i dalje u korist Srđana. Momka koji nam dolazi odakle, podsjeti me, znam da je u pitanju, čini mi se, Holandija, sada ovi podaci govore Bosni i Hercegovina, Švedska. Objasni. Trenutno sam u Gradišci, a inače sam iz Švedske. I Švedske, dobro. Drago nam je što si večeras sa nama i što verujem da ćemo se družiti u nastavku sezone. Drago. To naravno sve zavisi od tebe. Miona, Laura, Srećković, ti si iz Francuske, je li tako? Tako je. Dobro. Četiri glasa, odlaziš u Baraž. Tvoj mentor, Đorđe David. Dobro, da čujem prvo Anu Bekutu. Miona. Uspavano, usporeno, ne znam kako da ti objasnim, pogotovo prva pesma, sve je išlo unazad, vukla si unazad, slatka mala, da nije mi se dopalo. Dobro. Nije to tvoj fazon, nisi ni ispratila ni telom tu pesmu, stala si i samo pevaš i to ne baš kako treba. Nije mi se uopšte ništa to dopalo. Srđane, Staniću, ja volim narodnjake, pevača koji pevaju narodnu muziku. Ti si jedan od njih i
Dopalo mi se sve što si otpeo večeras. I Ljubo Lukić i Šabana, baš i lepo. Dobar Hvala izbor pesama. Hvala. Primetio sam kad Ana kaže, ja volim narodnu muziku, jel da? A svim svojim kandidatima daje pop pesme. To je interesantno, verujem. Pa, ali dobro, tako je. Boske, izvoli. I složio bi se. Složio bi se. Dobro, Maro? Pa ja sam dala kandidatkinji broj 1/4 glas, jer njeno znanje pokazuje i sve to što ona peva, evo već peti krug, jel te, da nije baš da se komentariše da li će ići u baraž, ako me razumete. Da. Međutim, istovremeno, Đole, kao što sam za neke kandidate govorila da ste perfect match, ali perfect match, sada sam gotovo perfect. Sigurna da ovde nešto ne funkcioniše dobro. Zašto? Zato što Miona stigla je do petog kruga, a ni jedan krug nije bio, ispravite me ako grešim, u kojem smo mi svi pali u nesvest. Ti stalno nešto pevaš, a nikako da se to oseti, nikako da mi kažemo... Da nas iznenadiš. Bravo! Bravo. To je to. Nego ti stalno nešto pevaš, stalno nešto vičeš, stalno nešto mjaučeš. Razumeš? Znači, nešto ne funkcioniše. Nešto nije dobro. Da li je to tvoj izraz? Da li je to nepopravljiva stvar? Da li je to izbor pesama? Ne znam šta je. Kruna se ovako ne peva. Ako treba da poredimo kako se peva, a izuzmemo Nevenu Božović, onda je to zaista samo najispravnije uradila Valentina Kuzmanović. Pale su nam vilice ovde, bez obzira što je moj kandidat. Dakle, to se od tebe još uvijek nije dogodilo, a ti kao wow pevaš. A šta mi imamo od toga što ti wow pevaš? Ništa. Kad se ništa ne dešava. Ja. Nema magije, jel me razumeš? Znači, ja ti govorim kao interpretator pop muzike. Znači, ja sam da pevam, a da vidim da nema reakcije, da ne vidim da neko nije se naježio, da nije pustio suzu, da nisam doživjela standing ovation, šta god. Pože, ja ne bi pevala. Ona je pevala Jeleninu pesmu, a nije pomerila santimetar ni levo ni ja desno. Ja govorim sada samo isključivo interpretaciju. Ne, naravno. Ne može baš samo stanje. Meni je to malo loša strana igranje. Nekako dobro, ne radi se igranje, ali energetski nešto da Miona, pokažeš da nešto postoji u tebi. Ovo je televizijski show. Na početku i kraju svega je ovo, kraj svega ovo je televizijski show. Moraš da nekome držiš pažnju, nečim, šta god to bilo, bilo da je iritacija, zabava, fantastična interpretacija, šta god, ja ću da promenim, upalim nešto drugo. Razumeš? Nešto ovde ne funkcioniše. I ništa se sa tobom ne dešava, a na osnovu saznanja da ti, wow, pevaš, stigao si do petog kruga. Ja za to više da glasam neću. Kraj, gotovo. Kandidat broj 2 je dobro pevao večeras, imao si boljih pojavljivanja prethodne godine, ukraći su ti izlazili brže, efektnije, ali si dobar pevač i dobro pevaš. Da li si možda danas umora, nemam pojma, ali evo ti glas i srećno ti bilo. Dobro, hvala. Ceca? Pa ne bih ja ništa ni da dodam ni da oduzmem. Smatram da je ovo okej, potpuno raspodela glasova i to je to. To je to. Dobro, Sneža? Kandidatkinja broj 1, ja ću samo dodati nešto na sve ovo što su kazali, sa čime se naravno slažem. Ako nisi pronašla pesmu koja će da te iziritira, da se pokreneš, da igraš, da napraviš nekakav pokret... Pa ne mora to, može energetski samo da se pomeri. Pa ne vredi, ona očigledno... Pa kaže, nisam navikla da igram. Ljudi, pa nisu samo noge u pitanju, pa i ruka je u pitanju. Pesma te ponese, bilo šta, ne mislim ja da treba da se prevrćeš preko glave, ali ti si potpuno statična, a pevaš pesme koje pršte. Samo o tome razmisli. Dala sam ti glas, jer... Marija je već sve kazala. Što se tiče kandidata broj 2, dobrodošao. Evo si divno, osim tog nekog agresivnog upadanja, odnosno počinjanja u prvoj pesmi, nemam zamerku. Zaista, bravo. Viki? Hvala. Slušam sve kolege šta pričaju i razmišljam ovako dok dođe red na mene. Da li se sa mnom danas nešto desilo ili se dešava ili ne znam šta je u pitanju. Jeste mi vruće jako, ali sve drugo bi trebalo da je pod kontrolom. Pijem zeleni čaj, ništa popila, drugo nisam. Meni se Miona nikad više nije dopala nego večeras. Znaš, to je moje mišljenje prosto. Tačno je da nije igrala, ali
Devojka ne ume da igra. I sad, da je više obratila pažnju na igranje, mi bismo rekli, odnosno mi, neko bi rekao, sve si adute bacila na igranje, iskoncentrisala si se na to, a zaboravila si pevanje. Meni se nikada nije dopala kao večeras što se tiče pevanja. Meni je i repertoar bio fantastičan i ona ovako obučena i sve što je imala, sve meni je bila fantastična. I ja sam se zaista zapitala zašto nije dobila više glasova. To je ljudi, nije samo moje igranje, mišlje. Ne, Viki, nije igranje, nije u pitanju igranje. U pokret, ali je bilo energije u njenom energije, pevanju. Bar mimika, bar ruka, bar nešto. Šta? Govor tela, da. Pevala je Jeleninu pesmu gde pršti i sve, ona je mirna. Bilo onako, čudo je okay, neponesena. Ali u njenom pevanju je prštalo. Ajde, za broj dva. Pevanju je prštalo. Kandidat broj dva? Broj dva je bio onako kako smo i očekivali, dobrodošao nazad. Ti si svakog kruga, u krug prošle sezoni bio na visini svog zadatka kao što si i sada. Tako da to je to, mislim, šta bi drugo mogli da kažem. Hvala. Dobro, Đole. Milana, ja imam ozbiljnu zebnju sad. Imali smo mi šestice, ali realno ovo što Marija kaže, pazi, ja to teška srca moram da aminujem, govor tela. Nas šestoro zverina ovde u ovom zverinjaku vidi svašta jedno drugom kažemo zbog kandidata. Osmoro. Zbog show programa i umemo i da uvredimo jedan drugoga i tako dalje, ali iznad svega, verujem, i jedan drugog poštujemo zato što mi smo na ozbiljnom zadatku, a to je da odaberemo vrlo pametno, mudro i bolno po sve nas. Ovo je stres za svakog člana žirija. Kogod da sedi na onoj stolici, ode mili, on se stalno smeje kao pravi se blesav, kao nije mi ništa. Veruj mi, on doživljava isto stresčinu najgoru na svetu. Od stresa ima krv mu raste kosa, razumeš? Znači, svi poludimo tražeći ono što je fakat koji treba da ostane ovde produkciji. Molim te, probudi se. Tvoje pevanje je čarobno. Ja sam zaljubljen u tvoj glas. Ja sam zaljubljen u tvoja rešenja. Ja sam bio taj, samo da kažem žiriju, koji sam dozvolio da se promene vokalize u Jeleninoj pesmi, jer smatram da ti to možeš i da to tebi pripada. Ali, u baražu, ako ne budeš poludela i ne budeš puno mnogom odradila ono što smo se dogovorili u brzoj pesmi, plakaćemo oboje. Mili, ništa, ja, Srđan je dobrodošao nazad. Moram da kažem da sam jedva čekao da se Srđan pojavi nazad, jer je toga što ja se iskreno u prošloj sezoni na svim probama koje smo imali i sada, ja se ne sećam Srđanove ni jedne greške. I možda tu ima neki ulašćić ili nešto i o sve, ali Srđan je takav znalac narodne muzike. Znači, da je to neverovatno. Čak i na probama, on je taj koji ispravi kako se koji deo pesme peva. To nam se dešavalo za nekog drugog kandidata. Večeras se desilo nešto, Srđane, što se jako, jako retko dešava u ovom šovu. A to je da na prvoj pesmi četiri najveća znalca u ovom žiriju narodne muzike, znači Viki, Snežana, Bosanac i Jana, odmah daju glas. A Marija je sačekala drugu pesmu da vidi, da je šta, to je za to. Gledaj, ne možemo dobiti veći kompliment od toga. Prednost je dobila kandidat broj 1, nisi dobio 6 glasova. Ne želim uopšte da ulazim u to. Nije dobila prednost. Nije dobila prednost, ona je dobila 4 glasa, on je dobio 5. Ona je dobila od CC, je dobila prednost u odnosu na njega. I to... Dobro, to je to, idete, decu, baraš i to je to. Uglavnom, svaka čast, što se mene tiče, ti si dobio 6 glasova. Hvala, hvala puno. Ukusi su različiti, svako je rekao onako kako zaista od srca mislim, mi to pozdravljamo i vreme je da dođe do konačne borbe kada će se sve prelomiti, a to je baraš.